Pirotski radioamateri pre nekoliko dana brzom reakcijom odgovorili su na poziv jedne naše sugrađenke da je pomoć neophodna u selu Sinje glava. Bojan Božić, Milan Radovanović i Milan Panajotović, članovi radiokluba Pirot, krenuli su put Sinje glave i pružili pomoć Radetu Čiriću koji se i nije nadao ovakvoj reakciji. Iz nemoglog i slavo pokretnog čoveka zatekli su u veoma lošem stanju i uspeli da ga ubede da krene sa njima kako bi mu u Pirotu bila pružena adekvatna medicinska nega. Nemoguće je da u 21. veku neko živi u takvim uslovima kao što smo e, mi gore ovo zatekli. E, čovjek je bio sam, e, bez svetla, e, gore tako reći nije bilo ni krova, e, na, na prozorima nije bilo stakla, on je ležao u nekom krevetu, ja mislim da, da to u stvari više se ne bi moglo ni nazvati krevet, znači unutra nema šporeta, nema grejanja, kao što rekoh, nema struje. Božić kaže da su Radica Čirića dovezli u opštu bolnicu Pirod gde je adekvatno zbrinuta, obavestile su i sve nadležne institucije. Nije imao niti zdravstvenu knjižicu, nije imao niti ličnu kartu, a kasnije smo saznali da je inače bio učesnik ratova 90. godina. Tako da ja znam da u našem gradu izuzetno dobro funkcioniše i Centar za socijalni rad i Crveni krst. Verovatno će sada kada Pošto je trenutno u bolnici, kada taj proces i procedura oko njegovog boraka u bolnici prođe, verovatno će i znam da će ga prevoziti i Crveni krsti i Centar za socijalni rad. Pirotski radio amateri su svoju veliku želju da pomognu drugima u nevolji prvi put pokazali 2014. godine kada su Srbiju pogodile katastrofalne poplave. Posle angažovanja u Obrenovcu pomno prate sve što se dešava i tu su da pomognu. Njihovo angažovanje u gašenju požara na Staroj planini krajem oktobra je izuzetno dragoceno. U sradnji sa Gradskim štabom za vanredne situacije, Centrom za socijalni rad, Crvenim krstom, nastavljaju tokom zime da u udaljenim mestima naše teritorije pomažu svima kojima je pomoć neophodna. Tako da će i institucija i mi naravno pomoći maksimalno da obiđemo te ljude, bit će onih lanč paketa kao prošle godine i najrevatnije ćete vi to kao mediji da propratite i nadam se da ove će biti što manje ugroženih ljudi i da nadam se da će sve ove stvari koje mi radimo da stvarno imaju koristi kao i do sada. Informacije koje su radio materije objavili na društvenim mrežama pokrenule su naše sugrađene koji su minulih dana prikupili značajnu pomoć u odeći i obući i ličnoj higijeni, a kako ističe Božić, uspeli su da prikupi i oko 150.000 dinara za pomoć Radetu Ćiriću.